Stefan. Zabranjen je ulazak na Kosovo i Metohiju i obilazak pravoslavnih svetinja. O tom incidentu razgovaram sa Kristijanom Kašom, bivšim oficirom KFOR-a, novinarom i prevodiocem, a sada i portparolom te humanitarne organizacije iz Novog Sada. Dobar dan, Kristijane. Hvala vam na pozivu, Olivera. Zbog čega članovima humanitarne organizacije nije dozvoljen ulazak na Kosovo i Metohiju? Nismo dobili ni jedan razlog, ali mislimo da Albin Kurti je to radio da uništi dijalog. Naravno, kako piše na moj majicu, ne postoje predaje. Kosovo i Metohija je to deo Srbije. Ali moramo da imamo dijalog sa vlastom u Priština, zato što mi moramo da brinemo sa Srbe u enklavama. Ne pre svega Srbe u Kosovskim Mitrovica i tako, ali Strpče i Oravovac i Seva i male enklave u Metohiji. Šta su vam rekli na prelazu iz centralne Srbije? Nismo došli tamo, zato što mi smo dobili obaveštenje od kancelarija za Kosovo i Metohiji. I naravno mi smo zahvalni da imamo 100% podrške od vlade Republike Srbije i kancelarija za kosmetu. Ali imamo još nešto ovde. Nažalost, Norveška je priznala prištinski režimu i imamo sada tamo ambasadi u Prištini. Poslali ste pismo i norveškom ambasadoru. Šta ste mu poručili i da li je stigao odgovor od njega? Stigao odgovor i on je rekao da će da govore sa mnom u ponedeljak. Ali Norveška ima posebnu odgovornost za ovaj dijalog Beograd-Prištinu. Zbog čega baš Norveška? Zato što žena Albina Kurtiju, to je baš Norvežanka, 100% Norvežanka. Rita August Knudsen se zove. I ona je stručnjaka za ekstremizam. I radi to na univerzitetu u Oslu i na Norveški institut za međunarodni poslovi. Norwegian Institute for International Affairs u Oslu. I oni daje savete vlada Kraljevine Norveška za strane politiku. I onda imamo čovjek koji smatramo je ekstremista, ko uništi dijalog, ko neće da priča sa svojoj suprotnosti, Albina Kurtiju, ko je imao suprugu, ko je stručnjak za ekstremista. I ja smatram da Norveška ima posebnu odgovornost da radi protiv ekstremizma. I mi smo dobili odgovor od ambasada kada nismo imali pristup na Kosmetu. I sada očekujete sastanak sa ambasadorom? Ja se nadam to, ali oni su odbili da nama pomogne. Oni su slušali moj zahtev, a poslije sam dobio e-mail i oni su rekli zato što stup kralja Stefana nije norveški organizaciju. Ja sam 100% Norvežanin i pričam kao Tarzan, ali kaj. Ali oni su rekli da što je srpske organizacije nisu mogli da pomogne. Ali mislim da to je veliki katastrofa da Norveški ima toliko bliz vezi sa vlasti u Prištini i da neće da pomogne naše organizacije i da pomogne dijalog Beograd-Prištinu. Bili ste u sastavu KFOR-a 7 meseci, od 11. aprila... 11. januara, 2000. Ali je došlo do promjene mišljenja i završetka službe. Zbog čega? To je zbog Niš Ekspres, 16. februara 2001. godine. Ja sam bio svedok na ovaj zločin, na Merdare, na Livadinu. Ja sam bio tu sat i po posle. I dan danas ne mogu da zaboravim miris gorene tele, plastik i guma koju sam vidio tamo. I tamo je albanski terorist Florim Ejupi ubio 12 ljudi, uključeni Danilo, samo 2 godine, njegov majka i tata i majka koja je bila trudna. Onda još jedan, 13 ljudi.
I šta sam govorio nekoliko puta kod vas na Pink Vesti, je da Florim Ejupi nije samo običan albanski terorista. On je bio radio direktno za CIA. I ako gospodine Vučić, ako gledate ovu emisiju, molim vas da radite nešto da imamo pravde za ove 12 ljudi. Nije žrtvo od nekih terorista, običnih terorista, ali direktno od CIA, direktno od vlade Amerike. Koliko vi već dugo živite u Beogradu? Sada izgubio sam povratna karata i ponekad šalim da imam večno mesto. Dobio sam i mesto na groblju Bežanski Kosovo. I to znači da ću biti ovdje za uvek. U Norveškoj osjećam se kao ribu na suvu. Ali ja sam siguran da Bog hoće mene ovdje. I da. Kako posmatrate ovu sadašnju situaciju kada je reč o Kosovu i Metohiji, posebno dijalog Beograda-Prištine? Jedan stvar je sigurno. Pre par, 3 godine mi smo imali taj priča da za razmene teritoriju i tako dalje, tako dalje. Ali ja smatram da ne postoji ni jedan razlog da prodajete ni jedan kvadratni centimetar kosmeta. Sada vidimo u situaciji po Evropu. Ima skoro građanski rat u Francuskoj. Imamo bratski stranka u Italiji ko može biti najveća stranka sa Salvini. I onda to znači da imamo mogućnost za prvi veliki evropski zemlje da povuči priznanje kosmeta ili prištinski režima. I ako prvi veliki evropski zemlje povuči to, na primjer ako Marine Le Pen će biti predsjednik u Francuskoj, onda će biti novo karte na sto. I Srbija mora da nastavi da misli međunarodni zakon. Ne žurimo nigde. Sada, na primjer, imamo besplatno roaming od 1. jul. I naravno ja ću da idem tamo, ja neću da koristim majicu, nego ja ću da pravim majicu na engleskom. I love Serbians and Albanians. Volim Srbe i Albance. I onda imam moj sajt ispod, ohrabrenje.com. I za Engleze to je the Serbian word for encouragement. Srpski reč ohrabrenje. I nadam se da mogu da počnem neki naš dijalog. I sada sam poslao e-mail i danas da za dosta nevladinske organizacije i jediničke nacije organizacije i Albin Kurti, lično. Ja se nadam da on čita moj e-mail sada. Da ja sam otvoren za dijalog. Ne da se menjamo teritoriju, nego da poboljimo uslove sa Srbe dole u enklavama. I za kraj da nam kažete šta je po vašem mišljenju rešenje problema kada govorimo o Kosovu i Metohiji? Rešenje je da će biti jedna zemlja, da strani politika će voditi u Beograd, naravno. I da ova zemlja neće nikada da bude u NATO, naravno. Vidit ćemo ako će biti neke rešenje za EU, ali smatram da EU to je antidemokratska institucija, ali ako može biti neke rešenje da Srbiju i Kosovo, ali Kosovo mora biti deo Srbije, da nema svoj sopstveni strani politiku. Ali to neće biti za nekoliko godine i sada smatram da je bolje za Srbiju da bude van EU-a i van NATO i van antidemokratske organizacije koji uništi nacionalne demokratije u Srbiji. Da li očekujete, evo još to da kažemo, pozitivan sastanak sa ambasadorom Norveške? Uvek očekujem pozitivne sastanci. Oni možda smatra da ja sam neki hrišćanin, konzervativac koji je ekstremista, ali ja sam daleko od ekstremista. Ja sam 100% demokrat i 100% hrišćanin. I naravno, moj vrata je otvoren. Ali vidjet ćemo sada, oni koristi milijone po milijone evra.
za svoj dijalog. Ali ako to je samo fora, ako su ozbiljno, to ne znam. Kada znamo da žena Albina Kurti, ponovo, ona je stručnjaka za ekstremizma i ona je udata za možda najveći ekstremista na Balkanu. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Hvala vama.